Kada su njih dvoje se pomirili, mnogi su se pitali da li je u pitanju dogovor bio između njih dvoje i da se razvod zapravo i dogodio. I da li su oni od naroda napolju pokušali da naprave budale. I da li je zaista bio dogovor ili nije, to se nikako nije saznalo i niko ne priča o tome, već narod spekuliše napolju. Isključivo da je možda bio dogovor s obzirom što je Dejan tako lako prešao preko svega svojoj bivšoj supruzi Dalili i oprostio za sve i opet se domudžavaju, ljube i provode vrijeme zajedno. Dok ima onih ljudi koji govore da bi najviše voljeli da vide njih dvoje zajedno i da treba ljubav da pobjedi i da treba da se oprosti i da treba da krenu dalje u svom životu jer su zajedno najjači. Da li će oni da jednostavno i prežvakaju sve ovo i budu opet najjači kao što su to bili prije Zadruge 5? Naravno, saznaćemo to kako vrijeme bude odmicalo, ali Dejan je danas interesantno jednu stvar rekao u radio Amnezi kada je uletio, rekao da je samo tu došao da ispoštuje Baneta i rekao da će večeras da progovori apsolutno svemu detaljnije i malo više. A šta li je to? Mnogi se pitaju i mnogi i misle da će Dejan možda večeras napokon pred milionskim auditorijumom da kaže i da obrazloži zbog čega se pomirio sa svojom bivšom suprugom Dalilom, ili ima oni koji govore da će možda Dejan večeras da kaže da se neće vraćati Dalili jer je to sve što je uradila ne može oprostiti. Šta će Dejan večeras otkriti, kakve to sočne detalje nas očekuju, saznaćemo večeras kada je Zadruga na Pink televiziji. Ja jedva čekam da vidim šta to Dejan ima da kaže, a vi?